Dobroveče, poštovani gledalci, pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlan. Pred nama je još jedan vikend, najavit ćemo u ovom izdanju emisije i sva ona sportska dešavanja koja nas očekuje, košarkaši i fudbaleri igraju na domaćem terenu, a između ostalog danas govorimo i o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, ono što stručnjaci zavoda napominju da jako pada broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja i dalje je neophodno pridržavati se strogo preventivnih mera, čućete nove podatke i preporuke Zavoda za javno zdravlje. Ono po čemu će i današnji dan ostati negde upamćen je što su počeli radovi na izgradnji terena sa veštačkom travom, reći o jednom velikom projektu koji se finansira iz programa prekogranične saradnje, jedan deo sredstava naravno iz lokalne samouprave, bili smo na licu mesta da to zabeležimo. Pričat ćemo i o zelenim sertifikatima. Ovo je jedna od tema o kojoj smo razgovarali sa načelnicom Pirotskog upravnog okruga Draganom Tončić. Naravno, to nije sve. Jedna interesantna priča iz sela Blato, knjige za učenike isturenog odeljenja osnovne škole Vukarađić upravo u ovom selu. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Počinjemo vestima dana. Šta je pokazala kontrola zelenih sertifikata u ugostiteljskim objektima u Srbiji? Počeli radovi na izgradnji terena sa veštačkom travom u Pirotu. Knjige za učenike isturenog odeljenja osnovne škole Vukarađić u Blatu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je emotivno kompromitovani Marko. I zato sam u danas... Potreban ja. Ona se zove Marija. A naš Marko je dezinformisan da lepa Marija voli momke s dobrim kolima. Zato je Marko skoro poslednji dinar dao na svoj novi auto. Ali, bum, srećom, Marko je poslednji dinar dao na nešto pametnije. Na početku ovog bloka govorimo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, to su novi podaci iz Zavoda za javno zdravlje. Nećemo početi ovaj izveštaj brojem novopotvrđenih, već onim što napominju u Zavodu da jako pada broj novobolelih od koronavirusa, nije i nema prostora za opuštanje, neophodno je strogo poštovanje mera, imajući u vidu da je počela škola posle jesenjeg raspusta, da nam predstoje i krsne slave, ono što kažu stručnjaci zavoda da je neophodno proslavljati ih u krugu porodice, to je, da kažemo, jedan od načina da se stane na put epidemije. Blagi pad broja obolelih rezultat je prirodnog toka epidemije, a svaki sledeći talas javlja se ciklično, najpre broj obolelih raste, potom pada. U narednom periodu broj obolelih može ponovo da beleži porast iz nekoliko razloga, zbog povratka đaka u školske klupe, zbog putovanja u toku raspusta, proslava krsnih slava, kao i dolaska naših građana iz inostranstva. Sada je pravo vreme da povećamo obuhvat vakcinacijom, saopštavaju iz zavoda. Tu su i novi podaci vezani za broj vakcinisanih samo tokom jučerašnjeg dana. Juče je dato 37 prvih, 74 druge i 245 trećih doza vakcine protiv COVID-a u okrugu. Danas je potvrđena 31 osoba na COVID-19 i to Pirot 21, Dimitrovgrad 4, Babušnica 3 i Bela Palanka 3. U ovom epidemijskom talasu zaista veliki broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja. U tom periodu od jula do danas 5246 pozitivnih osoba, najveći broj u oktobru 2415, a od početka novembra do danas 889. Što se tiče pregleda u COVID ambulanti, broj pregleda opada i to je negde dobar znak, 184 pregleda tokom jučerašnjeg dana, od toga 58 prvih, 96 pregleda u dečijoj COVID ambulanti i to 58 prvih i 38 kontrolnih. Što se tiče opšte bolnice, trenutno je na lečenju 42 obolelih od COVID-a, najveći broj iz Pirota 25 i stručnjaci zavoda zaokružuju ovaj izveštaj procenom epidemiološke situacije, ona je vanredna sa tendencijom prelaska u nepovoljnu. U posljednje 24 sata od testiranih 16.335 građana
COVID je potvrđen kod 3086 osoba. I danas veliki broj preminulih od COVID infekcije, 53 osobe su izgubile život na bolničkom lečenju i dalje veliki broj pacijenata, 6314, a životno ugroženih je 240. Kad kažem životno ugroženih, to su ljudi koji su trenutno na respiratorima. Naredne minute hronike posvećujemo kontroli zelenih sertifikata. Inače, kontrola zelenih sertifikata i kažnjavanje u ugostiteljskim objektima u našoj zemlji počele su 23. oktobra. U novembru su pojačane kontrole nadzora, kaže za televiziju Pirot načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Od kazni od početka provere zelenih sertifikata u budžet Republike Srbije uplaćeno oko 300.000 evra, kaže Dragana Tončić. Sa njom je ovog prepodneva razgovarao moj kolega Borivoje Petrović i ovo nije bila jedina tema. Da čujemo. Naša sagovornica danas, načelnica okruga Dragana Tončić, nekoliko interesantnih tema, a počet ćemo od jednog, pa rekao bih, važnog sastanka koji je u utorak održan u Beogradu, ali će o tome više načelnica Dragana Tončić. Hvala vam što govorite za našu televiziju, o kakvom sastanku je bilo reč. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Mi smo imali prvo svečanu radnu sednicu 22. oktobra, dan pre nego što je počela i kontrola zelenog sertifikata i kažnjavanja u ugostiteljskim objektima. Tada je sastanku prisustvovala i predsednica koordinacione komisije, inače naša ministarka državne uprave i lokalne samouprave, gospođa Marija Obradović, sa celim radnim timom, gde su i podeljene zahvalnice inspekcijama koje su u prethodnom periodu postigle značajne rezultate u vidu obiđenih objekata, odnosno izvršenih kontrola, izrečenih mera i naplate tih naloga. S obzirom da je to bio 22. oktobar, kada smo imali taj prvi deo svečano radne sednice, dan pre početka primene mere kontrole zelenog sertifikata, bila je preporuka da se subota i nedelja izvrši kontrola ugostiteljskim objektima u smislu preventivno savetodavnih poseta i tada su naši inspektori, gde je sanitarna inspekcija i ovoga puta vodeća inspekcija, inspekcija koja je inspekcija jedina sa ovlašćenjima uz komunalnu inspekciju, komunalnu miliciju, jedina inspekcija koja ima ovlašćenja da piše naloge. Oni su u dane tog vikenda, subotu i nedelju, izvršili obilazak ugostiteljskih objekata i sa preduzetnicima, sa zaposlenim radnicima u ugostiteljskim objektima obavili razgovor i predočili im kako se kontroliše zeleni sertifikat, šta to znači. S obzirom da smo sad u utorak imali drugi deo sastanka gde su bila 7 okruga sa juga Srbije, gde je naravno i Pirotski okrug spada, pored znači Jablaničkog, Pčinskog, Topličkog, Borskog okruga i Jablaničkog. Tada je bio sa nama i predsednik, odnosno šef koji vodi taj radni tim, dr. Goran Stamenković. Predlog je da se inspekcije koje idu u kontrolu idu uvek sanitarna sa komunalnom. Mi, nažalost, u našem okrugu nemamo komunalnu miliciju, ali komunalni inspektori imaju ovlašćenja, tako da oni uvek idu u kombinaciji sa sanitarnom inspekcijom, a po potrebi je uključena i poljoprivredna inspekcija, inspekcija rada i tržišna inspekcija. Oni kontrolišu svoj deo posla uz dopunu zapisnika gde se i kontrolišu mere protiv pandemijske mere, a sve ostalo se prosleđuje na izvršenje sanitarnoj inspekciji, jer je ona jedina koja ima, kao što sam prethodno i rekla, mogućnost pisanja tih kazni. S obzirom da je mesec novembar prvi mesec kada su se i vršile kontrole pojačanog nadzora sa zelenim sertifikatom, 40% na teritoriji cele Srbije je veći broj kontrola nego što je bio u prethodnom mesecu i čak 300% napisanih naloga za izvršenje, tako da je u mesecu novembru budžet Republike Srbije preko 300.000 eura uplaćeno od kaznice
kazni koje su napisane u periodu. Mi smo prozvani kao okrug vrlo specifičan, s obzirom da na teritoriji Pirotskog okruga u tom periodu nije napisana ni jedna kazna, a to sam opravdala pred doktorom Goranom Stamenkovićem tako što smo mi okrug koji ima devastirane opštine, mi smo siromašan okrug, ali sa vrlo disciplinovanim ljudima koji poštuju mere i zbog toga nije bilo ni izrečenih mera i kazni na teritoriji našeg okruga. Nadam se da se neće šaliti, izvinite da smo i štedljivi, ali dobro, domaćinski postupamo. Bila je to prilika da saznate i više detalja, da li je dovoljan zeleni pasoš, da li je dovoljno pokazati onaj nalog za vakcinaciju, aktivno su uključili naša inspektorka Leposa Veljković, dobili ste odgovore na mnoga pitanja. Naravno, onaj dokaz koji se dobija u trenutku imunizacije, da li je to prva doza, da li je revakcina, da li je booster doza, nije dovoljno pokazati inspektoru kao nalog koji, odnosno kao zeleni sertifikat. To je samo potvrda o imunizaciji koje daje zdravstvena ustanova. Zeleni sertifikat se sa ličnom kartom posle dobijene revakcine ili posle dobijene booster doze vadi u pošti na šalteru vrlo jednostavno sa ličnom kartom ili registracijom na portalu e-uprave koja je takođe jednostavna, koje građani naši koji koriste računare ili mobilne, pametne mobilne telefone mogu da izvade taj zeleni sertifikat i dovoljno je da ga imaju u telefonu. Inspektor ima u svom telefonu skener kojim QR kod registruje da li je validan dokument ili ne i to je jedini dokaz o dobijenoj vakcini i to je jedino validno za inspektora ako poseduje korisnik u ugostiteljskom objektu zeleni sertifikat. Potvrda o imunizaciji nije to što mi, naravno, naša inspekcija je u ovom prethodnom izveštajnom periodu u kome smo i mi izveštavali, prolazila, gledala kroz prste ljudima koji su bili u ugostiteljskim objektima koji su imali tu potvrdu o vakcinaciji, ali to nije zeleni sertifikat i to nije neki dokument koji nije podložan kontroli ili kazni. Tako da ja ovog trenutka apelujem na sve one koji su primili i drugu dozu koja je validna kao zeleni sertifikat ili booster dozu da kod sebe imaju izvađen taj zeleni sertifikat jer je to jedino validan dokument kojim neće biti kažnjeni. I na taj način štite i sebe i svoje zdravlje i još jednom apel, mi smo na nekih 50% od ukupnog stanovništva što se tiče vakcinacije, ipak je vakcina ta jedina koja može da nas spasi ove pošasti i opet apelujem na sve naše sugrađane koji nisu primili vakcinu da se vakcinišu, imaju dostupnost velikog broja vakcina, neka izaberu u savetu sa svojim lekarom šta je najbolje za njih ili šta je najbezbednije za njih, jer ipak i sa dozom vakcine virus od koga možemo da se zarazimo na bilo kom mestu, s obzirom da nemamo ograničeno kretanje, imaćemo sigurno mnogo blažu kliničku sliku nego da nemamo u sebi dozu vakcine. Šta kažu poslednji podaci od utorka, pretpostavljam i ministarka, ima pomaka, sve više i mladih koji se vakcinišu, valjda zbog tog zelenog pasoša i zbog onog sertifikata da biste mogli da putujete u Evropsku uniju, čujem da je bolje, ali da to još nije dovoljno. Da, oni su rekli da je povećan broj prvih doza, što je naravno najbitnije, jer druga doza, treća doza su već ljudi koji su se u ranijem periodu opredelili da se vakcinišu, već povećanje procenta prvih doza je značajno, to je i na teritoriji našeg okruga, lepo ste to rekli, mladi ljudi žele da se druže, žele da sede u zatvorenim prostorima, u kafićima gde su im potrebni zeleni sertifikati, pa ako ne ništa drugo, neka se bar bezbedno druže i bezbedno sede, ali da imaju u sebi tu dozu vakcine. Hvala vam najlepše. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, od načelnice, situacija ide na bolje, ali jedini način da pobedimo ovu pošast je da se što više nas vakciniše. Počeli su da rade klubovi, znam da mladi izlaze, žive svirke,
vakcinacija, zeleni sertifikat, to je najsigurniji način da ne budete kažnjeni ni vi, ni vlasnici lokala. U nastavku o infrastrukturnim radovima, danas su zvanično počeli radovi na izgradnji terena sa veštačkom travom visokog kvaliteta. Radove je obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Uz postojeće fudbalske terene, zatvoreni bazen, adrenalin park, teniske terene i budući otvoreni plivački kompleks, u naselju Senjak bi naredne godine trebalo da bude otvoreni teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta. Danas su zvanično počeli radovi na prostoru između poslednjeg pomoćnog terena gradskog stadiona i energane Senjak. Radove obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Da, ja sam ovo dugo najavljivao i srećan sam što još jedno predizborno obećanje ispunjavamo. Dakle, mi smo najavili izgradnju terena sa veštačkom travom, čekali smo zgodnu priliku da to prođe preko evropskih projekata, preko projekata prekogranične saradnje i evo to se desilo. Pored toga, naravno, traju i te procedure od odobrenja projekata do javnih nabavki, sad smo na svu sreću počeli i radove. Nadam se da će ovo biti završeno u roku, negde 6 meseci je rok izgradnje, ovde će biti dakle teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta, tako su mi baš i rekli da je teren sa veštačkom travom visokog kvaliteta, fudbalskih dimenzija, dakle 70 puta 105 metara, bit će napravljene i 4 atletske staze u dužini od 70 metara za zagrevanje, malo behatona i vidjet ćemo da li možemo da uradimo nešto i što se tiče tribina. Biće osvetljen, znači 6 reflektora će ovdje biti postavljeno. Teren sa veštačkom travom nije luksuz, već potreba, jer će ga koristiti brojni pirotski klubovi. Planira se da se u drugoj fazi urade i slačionice i mala tribina. Teren sa veštačkom travom je neophodan u ovim savremenim uslovima, pogotovo kada su loši vremenski uslovi, kad je kiša, kad je sneg, on će da se eksploatiše 24 časa dnevno, 365 dana u godini i naravno da će u mnogome zaštititi ove travnate terene. Dakle, velika stvar i velika zahvalnost na neki način Evropskoj uniji što smo iz evropskih para, a ovde negde oko 400 i više hiljada eura će biti uloženo, dobili teren sa veštačkom travom, dobit ćemo teren sa veštačkom travom koji će biti na korist svih sportista u gradu, pre svega deca. Hoćemo još više, neću da kažem nezadovoljni, nego hoćemo i više da uradimo i ovaj objekat i da uradimo tribine. To će biti druga faza, vidjet ćemo da li ćemo to odmah sledeće godine, zavisi od našeg budžeta, ili ćemo tamo sledeće godine, ili ćemo možda iz druge faze nekih projekata, kao što smo radili u Kravoli Dojkinci, ali sigurno će u određenom momentu da se uradi i to. Marija Đošić iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj podsjetila je da je ovo već 20. projekat koji lokalna samouprava realizuje preko programa prekogranične saradnje. Ja ću vas podsjetiti da je ovo, mislim, 20. projekat koji realizujemo u okviru Interregiba programa prekogranične saradnje. Partner na ovom projektu je opština Montana iz Bugarske. Oni isto rade jedan sličan teren, doduše manje obima i manje vrednosti, ali zaista, kao što smo i pomenuli, ovo je projekat koji je dugo najavljivan, projekat koji je željen iz realne potrebe lokalne zajednice da aktiviramo mlade, da prosto se bave sportom, da se bave fudbalom, a i iz potrebe samih klubova da imaju jedan moderan teren što za trening, što za igru. Vrednost projekta za radove u Srbiji je 423.000 evra uz učešće lokalne samouprave od 15%. Izvođač radova je konzorcijum firmi Kubik Trans iz Pirota i preduzeće Laste Saro iz Beograda. Prema projektu, rok za završetak kompletnih radova na terenu sa veštačkom travom u naselju Senjak je maj 2022. godine. Lepu sliku beležimo danas u selu Blato. Udruženje Srpskog kulturnog centra Ćirilica iz Beograda poklonilo je knjige za decu učenicima izdvojenog odeljenja osnovne škole Vukaradžić upravo u selu Blato. Ovo je vredna donacija koja je obogatila školski fond. Predsjednik Udruženja Srpski kulturni centar Ćirilica iz Beograda, pukovnik avijacije u penziji Milorad Đošić, u ime udruženja poklonio je 115 knjiga za decu učenicima izdvojenog odeljenja osnovne škole Vukaradžić u selu Blato. Đošić je poreklom iz ovog sela i ovim gestom dokazao je da se korenima uvek vraćamo. Do sada je udruženje poklonilo više od 4000 knjiga. Knjige u udruženje stižu od donatora, a kasnije nalaze svoj put do učenika, kaže Đošić.
Kao Srpski kulturni centar boravimo u jednoj kući u centru grada Beograda, u Skerlićevoj ulici i naš cilj je pre svega očuvanje srpske ćirilice, odnosno azbuke. Mi smo sa jednim našim divnim prijateljem Brankom Antićem iz jednog udruženja koje se zove Srpska solidarnost kupili 3000 knjiga. I onda smo te knjige odneli u osnovnu školu Radoš Tošić u Osojene i dole kako smo ih preneli, to samo mi znamo. Onda smo nosili, odnosno poklonili knjige u Pranjane, pa smo poklonili knjige u Čumić kod učitelja Saše i sada je Blato. I stvarno ja sam mislio jednom da se manem tog posla, ali đavo nam ne da mira, a uvek knjiga ima dosta i šteta je da se knjige baci. Školu u Blatu pohađa 6 učenika u 3 razreda. Pavle je danas dobio posebnu knjigu. Volim da čitam knjige i najviše mi se dopada ova knjiga. Koja je to knjiga? Dečaci Pavlove ulice. Volim da čitam i vrlo mi se dopada. Šta najviše voliš da čitaš? Koja je tvoja omiljena knjiga? Mali princ. Učenici se raduju svakom humanom gestu. Ovo je za njih poseban dar jer su ljubitelji knjiga, kaže pomoćnik direktora osnovne škole Vukaradžić Marislav Dimitrijević. Želeo bih ovom prilikom u ime škole da zahvalim gospodinu Miloradu, predsjedniku udruženja Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd, na jednom humanom gestu da daruje našu školu knjigama. Drago mi je da još uvijek postoje ljudi koji daruju i pomažu drugima, a posebno onih koji se sećaju svojih korena. Seosku školu posjetio je i pukovnik, istoričar, profesor dr. Beogradskog univerziteta Miloje Pršić. Pokloniti knjigu je dar, kao što je ćirilica stub srpskog, nacionalnog i kulturnog identiteta. Ona je pismo na kojem su napisana najvažnija dela srpske kulture od Žitija Svetog Save, Nemanjića, Vuka i Dositeja do Ive Andrića, kasnije do savremenih srpskih pisaca. Do danas to pismo vezuje se za veliki slovenski svet i kulturu, navode i Srpskog kulturnog centra Ćirilica. Zahvaljujući donatorima i humanim ljudima, obogaćuje se školski fond. Ima nade da će seoske škole imati učenike i da će oganj još dugo goreti. A naučna konferencija biblioteke čitanja i komunikacije održana je u Velikom Trnovu u Bugarskoj u online formatu zbog aktualne epidemiološke situacije. U radu konferencije učestvovale su Nadica Kostić, direktorka Narodne biblioteke Pirot, i Elizabeta Georgijev iz Dimitrovgradske biblioteke Detko Petrov. Tema njihovog izlaganja bila je osobe sa invaliditetom i osobe sa posebnim potrebama javnim bibliotekama u Srbiji, trendovi, usluge i programi. Prezentovano je iskustvo Pirotske biblioteke i projekt Audio biblioteka koji je Pirotska biblioteka realizovala 2015. godine uz podršku Ministarstva kulture. Zainteresovani su mogli da slušaju predavanje bibliotekara najrazličitijih biblioteka i univerziteta u Bugarskoj, biblioteke Ruske akademije nauka iz Sankt Peterburga. Konferenciju su organizovali Narodna biblioteka Petko R. Slavejkov iz Velikog Trnova i Fakultet za bibliotekarstvo i informacijone tehnologije Univerziteta Sveti Kirilo i Metodije iz Velikog Trnova. Za kraj hronike sportske teme najava dva važna susreta koji se igraju u dane vikenda upravo u Pirotu. Košarkaši su domaćini, da pogledamo priču. Ljubitelji košarke u Pirotu sutra će imati priliku da uživaju u pravom spektaklu. U direktnom duelu dve prvoplasirane ekipe odlučit će ko je najbolji u drugoj muškoj ligi grupa B. Prvu utakmicu u gradu na Moravi Čačak 94 je dobio ubedljivo. Pirot će pokušati da se revanšira na pravi način. Na strani gostujućih tima iskustvo, na strani Pirota mladosti i vatreni navijači na tribinama. Veliki izazov pred nama, pogotovo iza ovog prvog kola gde smo na neki način deklasirani, ali smo, da kažem, to muški podneli i podigli se, tako da očekujemo da za vikend, to duše, ne za vikend, nego da sutra budemo mnogo bolji nego u prvom kolu, da budemo na nivou igara koje smo prikazali u proteklih 7-8 nedelja i da pokažemo da, eto,
taj kapacitet naš koji je evidentan, potentnost koju imamo i napadačku i odbranbenu, nadograđujemo i podižemo iz kola u kola. Kako do pobjede, šta će odlučivati? Neće biti lako, to je baš tako, ali oni su ekipa koja je bogata iskustvom, pojačana za ovo kolo sa još jednim igračem iz KLS-a, Matija Popović, i da kažem, još su jači nego što su bili, ali smo i mi jači i bolji, probat ćemo da im pariramo trčanjem, skokom, vidjet ćemo čačanska, kako se kaže, morava šuta, a imamo i mi malo ovde vode gde smo makali ruke, pa se nadam da ćemo i mi da pogodimo. Košarkaški klub Pirot opet neće biti kompletan, ali će igrati super talentovani košarkaš Crvene zvezde Lazar Đoković, koji je na pozajmici u Pirotu. On je sjajno debitovan u utakmici protiv Morave u Vladičinom Hanu. Đoković je 2004. godište i on je momak sa kojim treba raditi i obazrivo. On je izašao iz rehabilitacije, ekstremni talent. Biće konkurencije, igraće, igrao je ovu kup utakmicu. Tu moramo da doziramo minute i da budemo baš obazrivi. Rezultat je važan, ali je važnije da deca budu kako treba. Imamo problem, ne da nam se nešto, ali nije, kako bih rekao, stalno nam po neko fali. Ove nedelje Strahinja neće igrati, Stanković, a ima problema sa prehladom. Testiranje nije pozitivan, ali je odlučno da ipak odmori ovu. Lazar Dimovski se vraća iz povrede, tako da ćemo, eto, imamo dva Lazara nova za ovo kolo. Centri Pirota Nikola Gašić i Pavle Stepanović imaće težak zadatak da zustavi iskusnog Pantića, koji u prošloj sezoni igrao za Pirot. Ta prva utakmica, ono, baš je bila sa velikom razlikom, ali sve se promenilo. Mi smo vezali 6 pobjeda, tako da očekamo pobjedu sad i kod kuće. Idemo na pobjedu i pozvao bih ljudi u što većem broju da dođu da nas podrže. Ti Gašić ćete imati težak zadatak, imaju ozbiljnu centarsku liniju. Tako je, Pantić je najiskusniji centar u ligi, tako da čast igrati protiv takvog igrača u ovoj ligi. Utakmica košarkaški klub Pirot Čačak 94 igra se u hali Kej sutra od 16:30 uz direktan prenos na televiziji Pirot. Bez obzira na to, pozivamo sve iskrene ljubitelje košarke da sutra u 16:30 budu u hali Kej i pomognu pulenima Zorana Milovanovića da stignu do 7. uzastopne prvenstvene pobede. I fudbaleri Radničkog su domaćini susreta poslednjih kola jesenjeg dela prvenstva. Sutra u Pirotu igraju sa ekipom, moguće da sam pogrešila, ne sutra, nego ovog vikenda, igraju sa ekipom Budućnosti iz Popovca. Tekuća jesenja sezona koja je na isteku jedna od najgorih i najtežih u istoriji fudbalskog kluba Radnički. U poslednjem kolu Srpske ligi Istok, Beli u nedelju dočekuju odličnu ekipu Budućnosti iz Popovca. I pored tri vezana poraza, trener Belih Marko Vidojević je optimista i veruje da njegovi puleni pobedom mogu da se oproste od ove sezone. Neće biti ni malo lako jer nam u goste dolazi ekipa Budućnosti koja ima kvalitete na svim nivoima. Jedan kontinuitet, ima jedan isti tim koji je slabiji samo Zaca Stojkovića, međutim taj Branković se tamo pojavio ove godine, igra odlično, drugi strelac je Ligije i nadomestio je taj odlazak Stojkovića u Vlasinu, znači jedna ekipa koja dugo igra zajedno, odlična srpsko-ligaška ekipa, tu nema dileme i nisu sigurno ni prošle ni ove godine slučajno tu u samom vrhu tabele i sve to negde nas tera na neki, ne na oprez, nego jednostavno na neke, to su neke činjenice koje znamo i na koje smo spremni, a to da li možemo doći do pobede, ja sam siguran da možemo i možda zvuči malo, ne znam kako bi to karakterisao sad u ovim momentima kad imamo tri vezana poraza, ali ja razmišljam tako, mislim, nema razloga da bude drugačije, moramo dati sve od sebe, moramo se prenuti, moramo možda ići negde i preko svojih mogućnosti u ovom momentu da bi tu utakmicu dobili, opet mislim da moramo imati veću želju i veći motiv, baš zbog toga što imamo neku seriju iza sebe koja je najblaže rečeno jako loša.
Ne pamti se da je fudbalski klub Radnički na jednoj zvaničnoj utakmici u protokolu imao samo 15 igrača kao protiv Činje u Trgovištu. Situacija je sada tek nešto malo bolja. Bolja za Sekulića koji se vratio posle tog potresa mozga i te pauze koje imao i bolja za Ristova koji je odradio kartone. Ovi drugi momci su tu koji su bili na raspolaganju i tamo, eto, to je trenutna situacija. Ono što ja nažalost moram da konstatujem da postoje neki likovi koji su u stanju da napuste ekipu 7 ili 8 dana pred kraj sezone, mislim što je po meni pre svega neljudski, a da ne pričamo o nekim drugim stvarima vezano za sport i za neku ambiciju. I što je najcrnije, što su to momci koji su 2 ili 3 ili 4 puta, ne znam koliko, nosili dres Radničkog, koji očigledno ne osjećaju ništa, i s te strane sam jako razočaran i s te strane sam tužan po znacima navoda, imamo Apostolovića koji je 2-3 nedelje trenira 5 dana, pa 6. dan ne može da igra, pa tako u krug, mislim, to su neke stvari meni nezamislive i meni nepojmljive i neke stvari s kojima se ja nisam susretao, ali eto, nažalost, susrećemo sa svim tim stvarima, moramo ići u korak s tim, moramo naći rešenje. Ovi momci koji su tu, koji su izneli veći deo i koji će izneti i ovo poslednje kolo, nadam se da će to raditi na neki dobar način i da ćemo bar pozitivno završiti ovu sezonu koja je daleko bila od dobre. Utakmica Radnički budućnost Popovac igra se na gradskom stadionu u nedelju od 13 sati. Snimak celog toka susreta je iste večeri na našem programu od 21 sat. Dakle, Košarkaši igraju sutra, Radnički igra u nedelju, a u nedelju su na programu i utakmice posljednje kola jesenjeg dela prvenstva zone Istok. U Pirotu se igra gradski derbi, drugoplasirani Tanas Korajić dočekuje ekipu Jedinstva na osnovu stanja na tabeli i trenutne forme. Tanas Korajić je u prednosti, ali u ovakvim susretima po pravilu nema favorita. Utakmica počinje u 11 sati, Zvezda iz Blata u nedelju gostuje u Kobišnici, gde se u derbiju Začilja sastaje sa ekipom Sloge. Imaće naša ekipa puno posla u dane vikende, naravno to nije sve i sutra neka interesantna dešavanja. Ostanite naravno i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Meni ne preostaje ništa drugo nego da vam poželim prijatan vikend. Jeste hladno napolju, ali meteorolozi najavljuju malo više dnevne temperature već od sutra. Prijatan vikend!